ćemo snimamo igricu, jako je, mislim da je znate, 100% znate, znači 300% je znate. Ja sam na svom kanalu snimio reklame. Ja mislim da je preglasno. Ako mi ponovo dođe reklama, znači baš samo. Znači ovdje kako isto puknemo, on meni jače. Isto vrijeme i isto sve. Tu, aktivirao sam moć da budem nevidljiv. Preživao sam, satana jedna. Šit sam. Ne, nemoj tako. To. Šit da. Mi dođe još jedan tam, znači gas mi da. Mislim, nego šta bi drugo uradio. Ja sam se spasio. Dobro. Čekaj, stavio sam da dobijemo, na primjer, ako ja dobijem sladoled pušku i da on dobije sladoled pušku. Ja to ću sad ugasiti, ako mislim da sam stavio. Ako sad bude... Da. Znam da me mira. Sad ja mislim da je ovako. Zašto baš sladoled? Ja to ne znam da igram. I to mi je jedno od najgorih ušaka. Ali to moj brat veri zna da igra. Jako je da igra. Sad ti nema smisla, jednako sad više savjeti. Jej, pobjeda. Zašto mi opet isto? Možda je to slučajnost? Ne. To. Kako se uvijek izbori? Ne. Koji sam ja? A dobro, to je bilo stvarno slučajnost. Opa. Ti. Puknuo sam bananu, ono, kad na primjer kad šotka uđe, da odbacite ovako. I ovako ćeš. To je jako dobro kod banane vidi. I samo mu skočiš na glavu. Ej, she's dead. Ne. Zašto? Samo ja neke grozne stvari dobijam. To. Ne, skačem. Kutiju sam sebi sabio. Ajde, četkica. Aj priđi. Imam kutiju, sad ne može ništa. Ne može mi ništa. Kutija na glavu, znači... On. Ovo ne znam što rade. Mes. Come here. Come on. Dođi, brale. Sad ja. Op, ne. Pa sam ćeš doći u smrti. Sam. Baci ću ovdje. To nisam znao. Sad ću napraviti shield. Ajde tebi ispod nogu. To. Nječi ga. Jo, pa kako si spor. Sad mene gurne. Pobjedam. Gurao sam da nema nazad izbora. I onda sam mu gurnuo sladoled u grlo i prehladio se. I dobio upalu grla. Baš tako. Idemo napad, dalje s njim. Dobro je. Ovo je slučajnost, barem mislim.
come on. Ovdje je najgore kad se zapetljaju ove. Bam, bam. Puć. Evo ti strela u ugla. Ovo je možda i najbrži game. To. Ja, što ja mrzim ove rukavice. Ja zabrali ono, ne volim ih. Kakva je ova mapa, prvi put vidim. Evo ti. O, koja je ovo mapa? Šta ovdje možeš otići? Ovdje samo se tučiš. Dođi. Zašto dobijamo iste stvari? Nema letiti gore. Gdje? Ovako? Dođe se ja sad. Evo dođi. Vidim ovako. Snimim se gore. Onda mi na glavu pod. To ću ja sad njemu raditi. Dođi, a vidio mango. Evo ti sad. Sad se penji. Bokserska rukavica u glavu. Jao, ovo ja mislim crveno najjače. Šleg. Vraćite. Bam. Koliko bitno. Da malo i on dumaj. Ej. Ovo je najbolja mapa, zato što samo odeš gore i ne možeš ni dumati. Hvala se. To je crveno, to mi je. Da mi na primjer pljuvar. Ovo je šlamčuga. Kad te pljune, dođi mi. Kad se zalepi, znači to ti odmah crkavaš. Može i to. Daj mi na primjer ljubičasto. To je jako dobro. I roz, eto. Dođi. Bam. Bam, imam pomažem. Ovo usporava. Nemoj mi više to crveno davati. Protiv Jackmana. Zalepio sam, šta sam vam rekao. Može i ovo. Dođi. Ne. Dolazi ovamo. Sad nema milosti. Daj mi ovaj kružić. Dole. Ne. Što mi se radiš? On ima čipove. Kako ja zovem te? Kornjo čipove. Dole. Ja idem ovdje. Sigurno jutro, da ga gurnem još malo. Čeće. Idemo. Jao. Je dobre ove tu. Ovi kad se igra ono na nekoj mapi ima lava. Dođe vamo. Znači dođe ti zajeđe. Da te puknem u rebre. Dođi. Ali dobro što kad bi imao neki mačetino, ono, bilo to prve. Ali dobro što imaš banana, meni. Oj. Aha. Vraći se. Ćeš iz dole. Što reke jednu glavu ti dođeš. Dođe ko. Dođi. Da ti gurnem. Ne. To volim. To zabijem to. Yeah. To, sad će da pukne, mislim. Bojnjam. Eto, to. Uvijek volim kad se za nogu zavati. Bam. Idemo.
Dođi da te izbušim. Dođi. To, padne u rijeku. Mislim, ne znam šta je ovo. Dunav. Tu ima džavolsku sekiru. Što je tamo? Nema, tu ti prolaza. Stavi tu kamen. I sad gdje prolaziš? O. Čekaj, dođem. Ovdje pošli neki trik da uradimo ovako. I stanem na kamen. Hvati se, čekaj. Beži. Nemoj da sam te vidio još jednom. Ajde dođi. Znači dođi. Ovako, samo mi dođe, nek mi dođe. Može tu. Ovdje ovako. I da ga govorim ovdje. Može i to. Napravio sam neko, ne znam ja. Ponovo Minecraft. Neš prići. Šta sam radio? Idemo. Dođi. Malo, ja mislim, duže traje video, ne znam. Evo, posle ove partije ćemo zatvoriti video. Ovdje napadaj. Udri u bubreze. Bim. Zašto mi ovo radite? Zašto, komšija? Zašto? Zašto, mama? Zašto? Inače pobedio me lik, ali ostao mu mrvicu heltim. Ovo kako je to. Pa ja sam napolju. Ja mislim, to će biti to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem i pozdrav!